Ako možeš da ostaneš priseben, koga sите okolo tebe, ja gubat glavate i te obvinuvat za to. Ako možeš da si veruješ sebe si, koga sekoj se somneva vo tebe, i da ne zabeležiš, zato i somneš. Ako možeš da čekaš, a da ne ti zdosadi čekanje to. Ako si izlažan, da ne lažeš. Ako si omrazen, da ne mraziš. Sepak nemoj da izgledaš premnogo dobar, niti da sporuvaš premnogo mudro. Ako možeš da sonuvaš, a soništata da ne stana tvoj gospodar. Ako možeš da misliš, a celta da ne bidat mislite. Ako možeš da se sretneš so triumfot i so porazot, i jednako da se odnesuvaš kon tije dvajce iz mamnici. Ako možeš da podneseš da je slušneš vistinata što si ja kažal, koja je izobličena od zlobnici stanala stapica za naivnite, ili da gi vidiš skršeni rabotite na koji im podari život i navedna da gi izgradiš povtorno so stario talat. Ako možeš da gi sobereš svojite pobede i da rizikovaš da gi zagubiš site so jedan udar, da se vratiš odnovo na početokot i nikogaš da ne progovoriš za svoje ta zaguba. Ako možeš da go prinudiš srceto i nervite i da marite, da ti služa dolgo otkako ke zaminat i da se održat koga ke nema ništo vo tebe, osim želbata koja im veli držete se. Ako možeš da se izmešaš so tolpata i da je začuvaš do blesta, da bideš pokraj kraljevi, a da njego zagubiš dopirot so skromnosta. Ako ni neprijatelite, ni prijatelite ne može da te povredat, ako site luge smetat na tebe, no ne premnogo, ako možeš da ispolniš jedna nezaboravna minuta so 60 sekundijska pocena sodržina, tvoja je zemljata i se naneja, svete tvoj i najvažno od se, ti ke bideš čovek, sine moj.